Pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u Fedor Full TV, danas ćemo ja i Nemanja Games igrati Micro Battle na Minecraftu. Niski tim, ali ipak ćemo da ostanemo u sadnji i da se primitujemo, ali neću ostane u sadnji. Ubio me haker žuti, samo dođi na moje ostrvo i ubije me. Odmah, ti smo krenuli snimamo, ti si crko. Ja sam bio koji deš, crveni. Da. Nema više crveni, svi crveni mrtvi. Pobio sam ih sve, crko, hoću ti da crko, ne. Bravo, bravo. Ljudi, ja koristim ovu teksturu. What the fuck, daj! Ljudi, ja koristim ovu teksturu, ali ne možemo staviti u link u descriptionu, zato što sam ja sam napravio ovu teksturu. Ajde, parti sam se parti. Ajde idemo. Znači, ljudi imamo 5 partije Micro Battle. Da, mislim, ja ću vam pokazati kako da napravite svoju teksturu u Minecraftu. U stvari, ja imam samo ko zna koliko tekstura, ali ja ću vam pokazati kako da napravite. Vrlo je lako, ali sad ću ja da igram s ovom teksturom. Ja sam žuti. Ti si žuti i ja sam ko zna koji. Ja mislim da sam plavi sam. Ljudi ulazi, možeš uđi, ti imao samo 2 plava. Opa! Ne mogu. Plavi sam! Plavi si, Naš troje, Da, Šta? troje. Nas jedini troje, vi si 4, lele. Mi ćemo svima da izgubimo. Ko kaže, možda ti pobedim, pošto ja znam najbolje PvP. Znam da to što je. Ti sve su taj kit, ja smo za lakše. Ajde ti kupi blokove. Napadam zeleni. Napada nas crveni! Crveni nas napadaju! Čekaj, brate! Najjači haker, Haker. Druga je treća. Druga, idemo 5 partije. Ovo je najveći haker! Ja sam protiv 31. Ja sam prvo tebe. Ovo je, a jesmo, ovo je najgori, ovo je, znači, hak, znači, kako da čuje? Ljudi, ovaj haker ne može jedan čovjek da ubije dvojicu odjednom, sigurno je haker. Za tebe je povećao što je što ovako. Crveni, ti si crveni. Ja sam! Ja znam Marce. I ja! A mi smo crveni, brate. A ne se ova tekstura mnogo sviđa. Nikad sve nisam igrao sa teksturom, samo sa običnom. Ja igram sa Faithful. Da, ti imaš onom od znaka konsta prava, malo više da igraš jer će sve zbunjuje, jel da? Ne mogu shvatiti sve šta. Pa gdje se super ravno, ovo koje da igramo preživljavanje. Ja sam crveni, gdje si ti? Ja sam crveni. Ja mislim, nas ima 5. Petoro. Yes, najviše nas ima. Također ono zeleni, ubili me. Vidi hakeri, Jedan leto, jedan žuti leto, si ti crklo. Ja sam odmah crko, čim sam poslije idem odmah sam crko. A mene ubio jedan zeleni, znaš kako me puta udario? Koliko je da? 3 puta. Koji si lobi? 19. Ovo kada nije Minecraft, da nema admin da banuje. Da, nas su bili banvani, a nije nam samo lagali. Ne, banuje se zato što je lagalo nam. Što se nam lagalo? Da, ali ovi svi hakeri. Vi sve hakeri imaju haker, njih ne banuje. Ti si za plave, a ja sam za žuti, kako si za žuti? Možete za žuti sam! Žuti si. Evo sam pored tebe, iza tebe sam. Žuti si. Jeee! Vidimo, gledamo što ti pokažemo. Koliko snimamo mi? Ovo je 3. partija. Da, treća partija. A brate, ako cheateri! Ja sam uzela onaj kit sa lopatom i kravom. Ko ja? Nas 3! Ne, 4! Ali pa i sad su, kad su oni cheateri. A prvih 5, a zelenih i crvenih stroj.
A znaš kako znam da su hakeri, da to stvarno napadaju? Ej, evo, napadaju. Ja ne, ovo je moj, ja mislim, ja napadam žutog, on moj. Ja ovo kako se zove, ja imam dovoljno bloka, imam 14 zemlje, 13 kre... Vidi hakere! A to si ti? Znaš šta, kad je izao Serbijan, urmao se visu cirkusom. Bre, kako? Pa tako nanesem. What the fuck? Kako lik to stali. To moj! Juuu, šta me ne popalo? I jedan crveni ostao, i 3 zelene, i 2 žuta, to se vidi. Vidi hakeru! Koji su hakeri? Thanks! Jedno srce mi je ostalo! Ja gledam četvrta partija. Evo sam. Partiji, prihvati. Ja sam tebi prihvatio, ajde. Ajde. Pa idi tamo, ajde. Ja mogu i ovdje samo da čekam se da se stvarimo. Brate, sam gledam sad prst koliko me nervira ovo. Sve stvarno. Evo, tek sad. A slučaj da sam rekao... Ja sam zeleni. A ja ne znam koji sam. Uđi u zelen. Ja sam žuti. Žuti? Da. Znači ja u žute. Ajde, molim te za žute. Ajde. Ne možeš ide na sedmor, ima i vas sedmor. Vas ima! Sad sedmor. I 4... Ne možeš doći. Ne. Žuti sam! A ti si zeleni. A ja sam zeleni. Pa što si prešao za zelene? Ej, ja nas je! A brate, čiteri! A možda su sad tvoj boksi. A ko zna? Ej, ne mi nane! Čuti. Wow, napada nas neko! Mali! A da, nisam lepo skočio! Ej, bili! Bili, čiteri! To je moj. Budale! Evo gledaš? Ja sam ovdje! Ali ti ne gledaš? Ne. A to je moj. Dobro. Ne, ja sam živ. Dobro. Ti me tu čekaj. Ili ako hoćeš, radi šta god hoćeš. Dok ja završim. Pi. Vidi ovo. Ajde. Ljudi, ako vi dosta lako svoju teksturu da napravite, ali ne smijete da pišete tirate se teksture. Fuck, bre! A pušite ovo! Ajde, koji ste ovo objasnili lobby 9? Ja 23, sad ću lobby 9. A daj, taman lepo! I palim u lav! Ajde! Čekaj, na to sve. Pismo. Stvari hvala. Zadnja partija. Zadnja partija. U jednoj smo pobjeli. Ja sam za plave. Ja sam crveni. Plavi, 1, 2, 3, 4. 5 plavi. 5 je ovaj titan CXRV. On je isto plavi. Ja sam uzao nekako hitarče. Ja sam Maršel isto. Ja sam za plave, da se... Ima preturo. I nas! I žutih i crvenih i plavih ima preturo. Šta bre žutih i crvenih? Zelenih? Crvenih i plavih sam rekao. A žutih i zelenih. Zelenih što je? A žutih preturo. Možda su svi sad baš hiteri. Gledaj! Ja idem spać. What the f... A, to je moj! Ne! Fuck, ja nisam loš! Fuck! Ubij me! Nisu! Ja gorim! Ovako. A jako da ne gorim, ja mislim da to loš, ja udaram mog... I kako sam udarao... Šta, leđe da pazim? Pazite gore, ima jedan lik. Pazite leđa!
ako vam se svidao video, bacite like, subscribe i napišite neki komentar šta biste želeli da imamo. Možemo da imamo Skywars, Hunger Games, The Bridget, možemo opet Micro Battle. Vi napišite šta biste htjeli da igramo u komentarima, napišite. Ako vam se svidao video, bacite like i subscribe. Vidimo se u sljedećem videu.